Za vozače motora i mopeda manje kubikaže, Agencija za bezbednost saobraćaja organizuje predavanja koja se sastoji iz teoretskog dela i praktičnog na poligonu na Beranovcu. Kraljevo je jedan od gradova u Srbiji čiji će vozači imati priliku da prisustvuju ovoj vrsti edukacije. 15 motociklista će proći obuku. Ono što je interesantno da smo pre 3 godine organizovali nešto slično i da su tada motociklisti bili više nego zadovoljni, su shvatili da mnoge stvari nisu radili ispravno, iako su to ljudi sa 20-30 godina iskustva na motoru, priznali su neke greške koje su pravili konstantno. Nadam se da su ih promenili, nadam se da će i ovi koji su danas na obuci biti zadovoljni sa onim što će da vide i da nauče. Za predavače određeni su neki od eminentnih poznavalaca saobraćaja, tačnije dvotočkaša. Suština je da su motociklisti na osnovu statistike jedna od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju. U svakoj devetoj saobraćajnoj nezgodi sa smrtnim ishodom učesnik je motociklista. Kod motociklista trening bezbedne vožnje menja 3 do 7 godina aktivnog iskustva za jedan dan. Ono što radimo su pre svega faktori rizika od upotrebe zaštitne opreme, što je vrlo često negde u Srbiji indikator upotrebe zaštitne kacige dosta manje nego kod razvijenih zemalja. Dosta radimo o tehnikama vožnje, o opasnoj izlaznoj situaciji. Vi u opasnoj izlaznoj situaciji imate najviše do 3 sekunde da je rešite. Ukoliko nemate adekvatne procedure koje danas dajemo vozačima, najčešće se desi saobraćajna nezgoda, a to sa sobom povlači razne posledice. Ono što nije dobro, to je da je u 98% slučajeva polaznik imao takozvanu samoobuku, što nije dovoljno da bi bili bezbedni učesnici u saobraćaju. Agencija je prepoznala ovaj projekat i samom činjenicom govori da ovaj projekat menja vozačko iskustvo 3 do 5 godina. Ove godine, za razliku od prethodnih godina, radimo posebno treninge za motocikliste, posebno za mopediste, na što smo hteli da obratimo pažnju na najmlađu populaciju, odnosno najrizičniju populaciju učesnika u saobraćaju, to su mladi vozači od starosti 20 do 24 godine. Zadovoljni su i učesnici predavanja koji i posle dosta godina iskustva u vožnji dvotočkaša saznaju i nauče nešto novo. Ovo je drugi put da sam na ovakvom predavanju koje organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja. Vozim motocikl nekih 6 godina i iskustva sa prvog treninga su jako pozitivna. Naučili smo neke mnogo korisne stvari u ekstremnim situacijama, pogotovo što se tiče kočenja koje iskreno nisam znao do tad. I na prvi pogled neke stvari koje deluju banalno i smešno da kažeš da ti voziš 10 na sat, a da nemaš kontrolu nad motorom. Na takvom treningu smo to jest razuverili su što se tih stvari tiče na tom treningu, tako da sam želeo i da drugi put učestvujem sa novim instruktorima, tako da možda saznam još neka nova znanja. Nakon teoretskog dela vozači su sa stručnjacima otišli i na poligon na Beranovcu, gde su u praksi videli i naučili sve ono što možda do sada nisu znali, a što će im svakako mnogo značiti u budućnosti prilikom učešća u saobraćaju.